Reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Izvolite, gospodine Živković. Evo, građani i građanke Srbije imaju posebnu priliku da od strane poslanika Nove stranke bude pohvaljen jedan predlog zakona. I drago mi je što se ministarka vratila, pa će moći da čuje ove pohvale i njeni saradnici. Naravno da je ovakav jedan zakon bio neophodan, da je propušteno puno prilika da se donese jedan dobar zakon na ovu temu, da to što je zakon koji se sada sprovodi iz 1992. godine samo po sebi činjenica da je to trebalo promeniti u tom periodu, bar posle 2000. godine, ali očigledno da se nisu bili stekli uslovi za to i izgleda da su sada stvoreni uslovi. Ovaj zakon je predstavljen da su njegovi ciljevi da se stvori između ostalog i povoljni ambijent za poslovanje. I naravno da će jedna dobra koordinacija rada i inspekcijskih službi, povećavanje same efikasnosti rada tih službi, smanjivanje zloupotreba u radu tih službi koji su evidentni, mislim da to je, čuo sam i od poslanika vladajuće većine da govore puno primera gde su bile zloupotrebe koje su bile na ličnom korupcijskom nivou, na globalnom korupcijskom nivou, da dodam da je bilo i političkih zloupotreba i raznih drugih. I ja to mogu da govorim iz dve pozicije, i kao neko ko je jedno vreme bio u državnim organima, ali više sa pozicije privatnika od 1986. godine. I to su falange i falange legije i inspekcija prolazile kroz nekoliko preduzeća gde sam bio i suvlasnik i odgovorno lice, i tu je bilo svega i svačega. I to se, Boga mi, dešava i sada nekim mojim kolegama, i to sigurno mora da se promeni. I jedna dobra koordinacija rada i izmena po ovom zakonu rada i inspekcijske službe će biti jako dobra, ali to je nedovoljno, kao što i ministarka zna, da se promeni ceo ambijent poslovanja. Utiču mnoge druge činjenice na ukupni ambijent poslovanja u jednoj zemlji. To nije tema ovog zakona, ali sigurno da treba uvek ponoviti da je neophodno da poreska politika bude stimulativna, da doprinosi od ove plata budu manji i usmereni tamo gde treba da budu, da opšta korupcija administracije, a to je vaš resor, niste vi krivi, ali je to u delu vašeg resora, jako velika, da je to prepreka za investicije, za normalno poslovanje, da je naravno zastarela tehnologija, male stimulativne mere koje su na tu stranu usmerene, a sa druge strane, mislim na domaću privredu, a sa druge strane se ponovo nastavlja politika subvencija koja je potpuno nepotrebna i potpuno pogrešna politika stimulacije razvoja privrede i industrije, posebno u Srbiji. Znači, te subvencije koje se daju po radnom mestu mahom stranim investitorima, to neće rešiti problem. Ta politika se vodi već 5-6-7 godina i nije povećala broj zaposlenih ljudi u Srbiji, naprotiv, smanjila je broj zaposlenih ljudi i stvorila je veliki problem sa tim kako da privučemo nove ozbiljne investitore. Jer nikada nećemo imati toliko dovoljno para da možemo da kroz subvencije zaposlimo 500-600 hiljada ljudi, što je samo deo ukupnog broja nezaposlenih. Ali u ovom delu, što se tiče samih inspekcija, mislim da je ovo značajan napredak, i ako se prihvate amandmani Nove stranke, ja mislim da su oni smisleni, mi ćemo glasati za ovaj predlog zakona. Mi smo dali 22 amandmana, od kojih je 9 je pitanje leksike, pogrešne upotrebe nekih reči. Mislim da ćete to videti u našim amandmanima, i to je jedna stilska primedba. U drugom delu mi tražimo na jednom mestu da se u legitimaciji inspektora stavi i broj legitimacije, tako da identifikacija bude jasna, i mislim da to nije nikakav napor da se uvede. I još jedna stvar, da se skrate rokovi za sprovođenje zakona i povećaju kazne za one koji krše ovaj zakon. Mislim da je oštrija politika i u smislu rokova i u smislu kazni neophodna da bi zakon imao svog efekta. Ja očekujem da najveći broj naših amandmana bude prihvaćen, nemaju nikakvu političku konotaciju i glasat ćemo za to. I na kraju nešto što je ovde piše u ovim dokumentima,
a nismo obavešteni da je poslanik Neđo Jovanović promenio poslanički klub. Pošto piše u ovom spisku govornika da on Živković govori u ime SNS-a, pa bi voleo samo da dobiju informaciju da li je to tačno ili nije. Hvala. Zahvaljujem gospodine Živkoviću.